I pored najava da će pacijenti dnevne bolnice za lečenje bolesti zavisnosti, koji su u julu iseljeni iz Paunove na Banjici, od danas moći da se leče u novim prostorijama u zdravstvenoj stanici Doma zdravlja Vračar, ulici Kneginje Zorke 15, do toga nije došlo. I zato su pacijenti organizovali još jedan protest. Oni su se od mesta svog budućeg lečenja, Kneginje Zorke 15, uputili ka zgradi Ministarstva zdravlja u Nemanjinoj ulici. Sa njima je i naš reporter Veljko Pajović. Veljko, na koji način pacijenti dnevne bolnice u nekadašnjoj Paunovoj iskazuju svoj protest? Baš tako, Tanja. Čuli ste tu rutu od Knjeginje Zorke broj 15 ovde do Nemanjine 22 do zgrade ministarstava. Ovde je i Ministarstvo zdravlja, ali pre svega o tome šta se događalo i da li će konačno pacijenti bolnice zavisnosti nekadašnje Paunove konačno doći i ući i dobiti svoje nove prostorije. Razgovaramo sa predstavnicom inicijative pacijenata Paunova, Snežanom Timotijević. Gospođo Timotijević, pre svega, šta se sad događalo? Vi ste bili na mestu gde treba u buduće da se nalaze prostorije dnevne bolnice. Tako je. Danas je 14. protest inicijative pacijenata Paunove. Proteklo je 4 meseca od zatvaranja Paunove. I ovo je današnji datum, 1. decembar, bio poslednji obećani rok za preseljenje u zdravstvenu stanicu Doma zdravlja Vračar. Kako je nama danas saopšteno, danas je preseljen je i ostatak bolnice iz Paunove na Vračar. Sad, što se tiče početka rada, ostaje nam obećanje ministarke da će to biti od ponedeljka. Mi negde protestujemo sve ovo vreme, tražići nastavak našeg izabranog lečenja i kao što znate, 4 meseca je taj rok bio više puta pomeran, 1. septembar, 8. septembar, pa uskoro i eto 4 meseca je proteklo, danas tek preseljenje, pa se nadamo da je ovo naš poslednji protest i od ponedeljka da nastavljamo izabrano lečenje. Mi ćemo nastaviti sad naš razgovor, ali ja predlažem pre svega da ovog trenutka čujemo šta je ovim povodom u razgovoru sa našom Anom Opačić rekla ministarka zdravlja u Vladi Republike Srbije, doktorka Danica Grujičić. Da li mogu samo da napravim? Paunova bi trebala da završi. Jel trebala? A rekli ste nam da će biti u novembru. Samo za temu. Ljudi danas pitaju sada. Znači useljena Paunova. Useljena? Da. A što oni danas idu u protest? Od ponedeljka, ja mislim, kreću radi. Useljaju su namještaj i sve ostalo. Dakle, pokušali smo i nadam se da smo nešto čuli od ovoga što je rekla ministarka. Mi smo i dalje ovde ispred Nemanjine 22, ispred zgrade ministarstava i rekoh, sa nama je Snežana Timotijević iz inicijative pacijenata dnevne bolnice Paunova. Bili ste gore i kako vam to pre svega u Knjeginje Zorke izgleda? Odnosno, vi niste, čini mi se, ni ulazili u prostorije, ali ste na neki način napravili neku vrstu performansa. Tako je. Mi smo svakako videli prostorije. Ono što je gore, da kažem, drugačije nego obećanje, jeste da Dom zdravlja Vračar nije rekonstruisan u svrhu dnevne bolnice Paunova. Bez obzira na to, uređena je neka vrsta sanacije tog prostora i danas je, da kažem, preseljen i taj ostatak stvari i naši lekari, terapeuti, svoju inventar i sve. Mi smo ispred zgrade, s obzirom da je danas bio obećan datum preseljenja, odnosno nastavka lečenja, presekli smo vrpcu ispred zdravstvene stanice. Bez obzira na sve, mi se zaista nadamo da će u ponedeljak biti započeto, odnosno nastavljeno naše lečenje i da to opet neće ostati na tim pukim obećanjima. Mi se nadamo da je prostor prošao tu proveru zdravstvene bezbednosti od strane inspekcije Ministarstva zdravlja i da zapravo gore može nesmetano da se nastavi rad. Ono što samo želim da napomenem, da mi ćemo shodno tome nastaviti borbu za samom Paunovom, s obzirom da je Vračar privremeno rešenje za dnevnu bolnicu, te da trajno rešenje bi po nama trebalo da se desi gore sanacijom same Paunove i mi ćemo u tom smislu i prikupljati donacije i uraditi veštačenje tih troškova za sanaciju objekta, te se nadamo da će naše trajno rešenje za celu bolnicu biti opet povratak u Paunovu, koja bi umeđu vremenu bila
sanirana. S obzirom da je zabrana rada paunove doneta i na snazi je dok se ne otklone nedostaci, citira to rešenje. Dakle, eto, nadamo se da će gore uskoro ta sanacija početi i da će Vračar biti samo privremeno rešenje. I samo za sam kraj, dakle, to privremeno rešenje trebalo bi da stupi, ako mogu tako da kažem, na snagu, to je tamo da uđete u te prostorije od ponedeljka. Tako je, prema ministarkinim današnjim izjavama i prema najavama naših lekara i terapeuta, to je prema ministarki ponedeljak, prema našim lekarima utorak, svejedno, mi se samo nadamo da će to već jednom da se desi s obzirom na 4 meseca zaista nepovoljne situacije i kršenja naših prava. Hvala vam lepo na ovom razgovoru. Bila je to Snežana Timotijević ispred inicijative pacijenata dnevne bolnice Paunova. Čuli ste i u najkraćem, trebalo bi od ponedeljka ili najkasnije od utorka da uđu u nove prostorije. Reč je o zdravstvenoj stanici Doma zdravlja Vračar, Knjeginje Zorke broj 15, ali i svakako kod njih prisutna nada da će se, kada se stvore neophodni uslovi, vratiti u dnevnu bolnicu u Paunovu na Banjicu. Toliko odavde ispred Ministarstva zdravlja Vlade Republike Srbije. Čuli smo još jedno uključenje našeg Veljka Pajovića.